I kao što smo najavili, poštovani gledaoci, naš posljednji gost za danas, ali nekako najmanje zanimljiv, je zamjenik gradonačelnika gospodin Igor Andonov. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Znam da smo vas i vas izvukli s posla, i vi ujutro imate one redovne sastanke, pa nakon toga i ove ostale. Da. Ali morali smo da progovorimo malo o... Eto, najprije da se osvrnemo na vremenske prilike, ovome što je juče doneta odluka da se ukida vanredna situacija na kompletnoj teritoriji grada, a kasnije ćemo i o nekim drugim temama. Pa mi smo pre neki dan ukinuli vanrednu situaciju na teritoriji, znači onako užeg, ne grada, nego na teritoriji čitavog grada Vranja, izuzev nekih seoskih sredina koje su zaista bile najugroženije, kao što je Poljanica, odnosno pojedina sela u Poljaničkom kraju, Gole Barelić i deo Krive Feje, jer tamo je zaista i najveće probleme smo imali tamo, ljudi su najviše bili ugroženi, tako da smo ostavili to dok se bukvalno ne stigne do svake kuće, odnosno dok se ne budu prohodni, barem ti glavni putevi. Mi ne možemo napravimo put do svake kuće i dočistimo bukvalno, mada ljudi sad neki vrlo pogrešno tumače celu ovu situaciju, ali jednostavno moramo da napravimo prohodne puteve svuda gde možemo. Za ne daj Bože imate situacije da ljudima pozdje da im nije dobro, da moraju da priđe da li hitna pomoć ili neke vatrogasne jedinice i da bi mogli da evakuišemo stanovništvo u slučaju neke teže situacije ili nekog teškog zdravstvenog stanja ili dopremimo lekove, hranu, kao što smo radili sa ovo vreme dok je trajala vanredna situacija. Radimo to i sad, bez obzira što nije vanredna situacija, jer snega ima svuda, vidite i sami kako je u gradu, a ne kako je recimo u Krivoj Feji, na Bareliću, pa i u Poljanici. Tako da i dalje, znači građani mogu da se javljaju. Mi ne možemo više da čistimo buldožerima te puteve i sve, ali naravno da možemo da izađemo u susret svakom onom meštaninu ili građaninu grada Vranja koji ima problem ili sa hranom ili sa lekovima, ali ne daj Bože neke zdravstvene probleme, tako da intervenišemo. Zdravstveni centar je u potpunoj pripravnosti, vatrogasna jedinica je u potpunoj pripravnosti, tako da apsolutno sve funkcioniše kako treba. Znači, ovo je ukinuta, mislim, ta odluka je donata, ali to ne znači da sad svi povlačimo sa terena, nego znači svi su u pripravnosti i prosto neće se ići, očišćene su glavne saobraćajnice, a ukoliko bude bilo potrebe, a ne daj Bože, ako je zaista nekome to potrebno iz zdravstvenih razloga, onda će se ići. Da, uklonjena je teška mehanizacija, znači povučena je teška mehanizacija koja je pravila te velike puteve koji su prohodni za sva auta, koja mogu da budu prohodna, ali naravno da svi su u pripravnosti i može se doći do bilo kog čoveka u bilo kom delu teritorije grada Vranja i Vranjske Banje, znači gde, bilo gde živi. Znači sad ne može autom da se dođe do svakog čoveka, ali postoji mogućnost da se dođe, znači, nekim drugim prevoznim sredstvom. Tako je. Znamo da je najviše problema bilo u Poljaničkom kraju i u delu Krive Feje. Tu je situacija stabilizovana, jel tako? Jel stižu pozivi? Pa gledajte, sve manje i manje. Ima ljudi, javljali su se neki ljudi i juče. Sad, ja vam opet kažem, znate kako, mi ne možemo, fizički je nemoguće stići do svake kuće i napraviti put do svake kuće. Znači, jednostavno, zima je, sneg je, znate kako, nekad se živelo i bez teške mehanizacije, pa se je živelo. Ali vam kažem, sve ono maksimalno koliko je moglo da bude očišćeno, očišćeno je i, mislim, ono, 99% ljudi je zadovoljno. Uvijek imate neke ljude koji su nezadovoljni i koji sad traže nešto što je objektivno nemoguće uraditi. Ali opet vam kažem, ne postoji trenutno ni jedan ugroženi stanovnik na teritoriji grada Vranja. Znači, u ovom trenutku nemamo ni jednu prijavu da postoji. Na svaku prijavu i na svaki telefonski poziv reagujemo i potpuno, znači, normalno funkcionišemo, dostavljamo sve ono što je potrebno za život ljudi. Mi smo i apelovali u poslednjih nekoliko dana na ljude koji se balaze u baš tim najudaljenijim krajevima, zato što imamo najavu do 22. januara da može doći. Evo sad imamo zaista sreće da nije bilo snega juče i danas, a bila je najava da će biti
snega, ali mi moramo da budemo spremni. Zbog toga smo i apelovali na ljude da se spuste, znači, u grad, ukoliko nemaju nikoga, tu su prihvatni centri i mogu da borave nekoliko dana u tim prihvatnim centrima koji smo organizovali, da bi jednostavno prošao taj najgori talas i da sve bude kako treba, da se ne daj Bože ne desi nešto što ne bi trebalo da se desi. Bilo je i ljudskih žrtava, ali ne možemo kažemo da je to normalno, ali prosto takve su okolnosti bile, takvo je vreme bilo. Pa vidite, dešavaju se takve stvari ne samo kod nas, nego se dešava svuda u svetu. Zaista se nije desilo da bilo ko nastrada greškom nekih ekipa ili zato što neko nije hteo da reaguje ili nije reagovao kako treba ili nije reagovao na vreme. Znači, nego se desilo to što se desilo zato što niko nije znao da postoji tako nešto, pa su se dešavali takvi slučajevi kakvi jesu, ali verujte, znači zaista ja moram zaista da odam priznanje svima koji su učestvovali u ovoj vanrednoj situaciji, jer su svi dali sve od sebe, pre svega vatrogasnoj brigadi, koji to su stvarno ljudi kojima treba, ne znam, davati priznanja bukvalno svake godine. Tako i bilo kad se može, jer su stvarno zaista heroji šta su sve uradili za ovih nekoliko dana. Naravno, ne treba zaboraviti sve ostale, ali njih posebno potenciram zato što su izneli najveći teret i u najopasnijim situacijama učestvovali i odrađivali svoj posao. Čak se nisu štedili da pomognu i u nekim drugim opštinama. Naravno. Tako da zaista su to su pravi heroji. Svaka čast. Zaista. Nadam se da oni neće imati mnogo posla ako se budu ostvarile prognoze meteorologa u februaru. Oni se najmanje žale. Oni najviše rade u najtežim uslovima i u najkritičnim situacijama, ali se nikad ne žale, zaista njih nikada nismo čuli da se žale, uvek zovu oni sami da kažu da li treba nešto ili ne. Mislim, svaka čast, ono su zaista ljudi, nemam reći. Pretpostavljam da je zadovoljstvo raditi sa takvim ljudima koji su operativci, kojima ništa ne treba posebno da se crta, znači oni znaju svoj posao, na taj način olakšavaju i vama i štabu, znači znate da ste sigurni s te strane da će odraditi. Jeste, ja vam kažem, znači ja opet neću da pričam u njihovo ime, oni zaista i nemaju adekvatnu opremu za ovakve uslove u kojima rade, ali evo nijednog jedinog trenutka su nisu žalili na to da zaista oprema koju oni imaju nije za ovakve vremenske uslove, apsolutno je neadekvatna, a ljudi rade, mislim, stvarno nešto što mislim, mogu da pričam o njima jedno 3 dana, ali sasvim je dovoljno ovo što sam rekao. I ne vole ljude niti da se žale, a ne vole nešto posebno ni da se hvale, kaže to je naš posao i mi to radimo i zato primamo platu, iako im nešto nisu onako plate prevelike, da bi se pohvalili tim. Tako je. Gospodin Andonov, znači štab će dalje raditi, tako kažem, sve ostaje onako u pripravnosti, vidjet ćemo kakve će biti vremenske prilike dok se ne završi ovaj zimski period i dok ne otopli situaciju u gradu nekako solidna. Pa, uglavnom je sve normalizovan, mislim, ne može da bude idealno, ali je generalno određeno maksimalno koliko smo mogli. Mi smo tu još uvek, znači, nije nas naziv vanredna situacija, ali mi svakodnevno dobijamo izveštaje Hidrometeorološkog zavoda, prognoze šta će biti sutra, preko sutra, kakva je situacija, tako da ne očekujemo ništa onako teško kao što je bilo u ovom prethodnom periodu, ali jednostavno moramo da budemo pripravljeni, jer znate kako, vreme se menja iz minuta u minut, iz časa u čas, morate da budete spremni i da vas u sred zime ne dočeka da nešto da ste nespremni, kao ono putare iznenadio sneg u januaru. I rekli su neće nas iznenaditi sneg, ipak iznenadio. Ali veliki je sneg, hvala. I kažu onda ste vi novinari krivi, što tako nosite. Stvarno je bila vanredna situacija. Želim sada da porazgovaramo malo o sastanku koji je bio jako bitan, posebno juče za radnike Koštene, koji su nekih 11 godina, možda ili 13, im se duguju te zaostale zarade. Kakav je to sastanak bio, kakav je ishod, šta ste se dogovorili, vi ste tu prosto neki da posredujete? Meni se javio čovek koji je predsednik tog inicijativnog odbora bivših radnika Koštane,
da porazgovaramo. Ja zaista nisam upućen bio uopšte u čitavu tu situaciju, mislim, znam iz nekih priča da se ljudima duguje, radnicima koji su radili u Vranju 11 plata, a u Surdulici 24 mesečne zarade koje im nisu isplaćene davne 2003. godine. To je, vidite, proces koji traje punih 14 godina i jednostavno ljudi pokušavaju da ostvare svoja prava. Zašto to traje toliko i zašto je prošlo 14 godina i još uvek se ništa nije uradilo, to je sad pitanje koje možemo da odgovaramo, možda danima da pričamo o tome, ko je kriv, zašto je kriv. Neko jeste kriv za ovo što se događa tim ljudima, ali je zaista žalosno da jednostavno 14 godina vam neko ne isplati ono što ste svojim radom zaradili. I zato sam ja hteo da primim te ljudi, čisto da popričam sa njima i da vidim da li postoji uopšte zakonska, pravna ili bilo koja mogućnost da se te zarade ljudima isplate. To je nekih otprilike 120-125 miliona dinara koji je Privredni sud Leskovac presudio u korist radnika neke davne 2007. ili 2009. godine otprilike, i evo prošlo je od tad još nekih 7-8 godina i opet ništa. I bio je neki fond za solidarnost neke 2009. i tad su nešto oni kao kasnili, i to je jedan toliko zamršen i problematičan slučaj da ja zaista ne znam da li ćemo uspjeti da ga rešimo. Znači, nikoga nije rešio 14 godina. Ja, ono što je bilo do mene, ja sam slušao ljude, rekao sam im da mi dostave kompletnu dokumentaciju koju imaju i tih sudskih sporova i svega ono što je vođeno. Ono što je do mene, ja ću konsultovati pravnike kod nas u našoj gradskoj upravi, onda advokate koji su zastupali radnike i naravno Ministarstvo privrede i državnog sekretara Dragana Stevanovića, koji zaista se trudi i puno pomaže ovom gradu kao državni sekretar. Da li će iz svega toga ispasti nešto dobro ili neće, ja zaista ne znam, jer nisam ni pravnik, niti se nešto posebno razumem u te stvari, ali probaću da jednostavno vidim da li postoji. Ako postoji, verujte, i jedini posto šanse, odnosno pravnog osnova za tako nešto posle tolikih godina, znači potrudiću se maksimalno da tim radnicima to isplatimo. Znate kako, 125 miliona dinara, to je nekih milion evra, za državu nisu velike pare. Za nas kao grad možda i jesu, ali mi da hoćemo, mi pravno ne možemo da isplatimo nešto što nije dug grada Vranja, nego to mora da radi država ukoliko postoji osnov za tako nešto. Tako da, evo, ja sam uz obavezu na sebe da do kraja ove nedelje, znači, pokušam da isproverim sve to i sa advokatima i sa našim pravnicima iz grada i sa ministarstvom, da se iskonsultujemo i da vidimo da li postoji neka šansa da se tim ljudima pomogne. Mislim, realno je da su zaista oni ljudi zaslužili to, da su oni to zaradili i da to nije nešto izmišljeno i da imaju sudsku presudu, i sad došlo je negde do zastoja nekad, ali znate, kad rešavate nešto što traje 14 godina, mnogo ga je teško rešiti. Postoji dobra volja, sam o tom izvestio i gradonačelnika, postoji dobra volja da se zaista tim ljudima izađe u susret i da se to reši, ali verujte, znači, mora da se poštuje zakon. Znači, ukoliko postoji iole neka zakonska mogućnost, sve ćemo da uradimo da se to njima obezbedi. A ako ne, verujte, niko, naravno, naročito ne od nas, nije kriv zbog toga što se desilo. A desilo se nešto što nije trebalo da se desi nikako. Kako da ne? Nadam se da ćete uspjeti barem... I ja se iskreno nadam, jer zaista ljudi su juče bili onako, šta da, kao javila im se neka nada da mogu da ostvare nešto su trebali da ostvare još pre 13-14 godina, ali kažem vam, znači, ja mogu da posredujem u nekim stvarima, ali nisam čovek, prvo nije mi ni to struka i ne razumem se u takve stvari, pa ćemo da vidimo šta će reći oni ljudi koji su stručni za tako nešto. Nakon ovih praznika i svega ostalog, usvojen je novi budžet, sa svih strana neki su zadovoljni onim što su dobili, neki nisu, evo i ovde malo času emisiji sportisti uglavnom nisu, kakav je priliv u budžetu, kakva je situacija?
Jel imate problema? Pa vidite, mi onako malo smo se onako relaksirali, odnosno koliko smo mogli krajem decembra prošle godine, jer je stiglo 100 miliona dinara nenamenskih sredstava iz Vlade Republike Srbije, pa smo eto tako neke dugove uspeli da vratimo, ali verujte, postoje ogromni problemi vezani za budžet i vezano za dugovanja koje ovaj grad ima. Ja, vidite, mi smo recimo 25 miliona dinara potrošili samo na deblokiranje škola, jer su sve škole bile u blokadi. Evo, svakog dana opet po jedna škola su sve u blokadi. To su neke stvari koje se vuku godinama unazad zbog činjenja ili nečinjenja nekoga. Apsolutno me ne zanima ko je taj i zbog čega je do toga došlo. Mislim, nije moj posao, se bavim time. Neka se bave neki drugi. Ali jednostavno, non stop imamo neke blokade. Non stop nam stižu neki računi. Sad imamo tuš, pa imamo ne znam, PZP Trace, pa hiljade tih obaveza iz prethodnog perioda i veoma se teško funkcioniše. Znate kako je u životu? Nikad ne mogu svi da budu zadovoljni. Kao sa čišćenjem snega, tako ni sa novcem koji se odvaja iz budžeta. Ali realno, kad imate, ne znam, neki kolač koga morate da podelite, ne znam, na hiljadu delova, i sad kad delite taj kolač, ne možete uvek da podelite jednako, pa je neko zadovoljan, pa neko je nezadovoljan. Ili kad imate, ne znam, badnje veče, pa sad kao kod nekoga se pala parica zato što je dobio malo veće parče od ovoga drugog koji je dobio malo manje. Ali znate, nekad se padne i u onom najmanjem parčetu, ali je onako sreća i u najmanjem delu. Šalimo se malo, ali ima istine u svemu tome. Zaista je situacija teška. Mi smo pokušali da realno napravimo budžet i da svako dobije onoliko koliko realno u ovom trenutku je to moguće. Pa ćemo da vidimo, krenula je realizacija budžeta za 2017. pa ćemo da vidimo kako ide. Za sad ide dobro. Malo smo se plašili da ćemo onako da neće biti priliva kako treba. Naročito januar i februar su najteži meseci u svakom gradu i u svim sferama života, ali ide sad, za sad ne kasnimo i što se tiče plata i što se tiče nekih ono redovnih obaveza koje imamo, pa ćemo da vidimo kako će da ide. Pred vama je proslava Dana grada, i tu se dosta toga priprema. Pretpostavljam, standardne manifestacije i turniri, je li tako? Jeste, pa uglavnom je... Obeležit će se onako. Naravno da će da se... Dan grada je Dan grada, imamo sad i Svetosavsku nedelju. Jeste. I to je ono što se obeležava već godinama unazad. Ništa se tu nešto posebno nije promenilo. U principu, sve ono što je bilo i prethodnih godina i ove godine će isto biti. I, znači, ta svečana akademija i koncert i razno razne druge aktivnosti, sportske manifestacije, što je jednostavno mora tako, ne da mora tako da bude, nego tako treba da bude, jer Dan grada je Dan grada i tu morate da obezbedite sredstva za tako nešto, jer je to jednostavno praznik koga svi treba da proslavimo na ovakav ili na onakav način, tako da to sve ide kako treba, tražimo i jurimo sponzore na sve moguće načine, da što više relaksiramo budžet koliko možemo, pa vidimo, neko se odaziva, neko ne, ali dobro, tako je to u životu, što da radi. Da, morate biti uporni. Pa hvala vam što ste bili gost televizije Vranje. Nadam se da ćemo se viđati češće, mada i ostale koleginice sarađuju sa vama, tako da na različite teme možemo da razgovaramo. Vi ste uvek jako dobar sagovornik i rado viđen gost ovde. Hvala što ste me pozivali, ja se uvek odazivam na poziv. To moram da kažem javno. Hvala vam puno. Hvala i vam. Ovo je i kraj našeg prepodnevnog programa danas. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz prepodnevni program televizije Vranje i naravno ostanite i dalje uz televiziju Vranje.